Ćao društvo, Vlada ovde. Želim da vam poželim dobrodošlicu, jer ako ste došli do ovog videa, to znači da ste verovatno dobili kontakt od nekog od vaših prijatelja ili od mene. Hteo bih samo da vam se kratko obratim, zato što smo ovde na neverovatnom mestu i lokaciji, gde je stvarno i teško izdvojiti par minuta slobodnog vremena od silnog uživanja, ali kao što vidite ovde, znači neverovatan pogled. Crna Gora nije ista kada koristite nešto što mi imamo. Ako ste čuli da je dobro, da se dešavaju stvari, to je istina, apsolutno trebate i vredi pogledati čime se mi bavimo. Tako da ukoliko ste ozbiljna osoba, pošto tražimo mlade, ambiciozne osobe koje žele više u svom životu, koje žele da mogu sebi i svojim najdražima da priušte ovo uživanje i ovaj hedonizam i naravno neki malo bolji život, ovo je šansa za Srbiju, ovo je stvarno nešto što smo čekali i ja iz srca verujem da je ovo šansa za sve vas koji želite više, koji ne tražite po kriterijumu što manje da radite, što veća fiksna plata. Ovo je nešto što je top, ovo je nešto što može da vam promeni život. Ukoliko ste ozbiljni, molim vas upišite vaš kontakt, broj telefona i kontaktirat ćemo vas. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!